Kada se približe božićni praznici, Zaječarska pijaca promeni izgled. Hrastove grančice na sve strane, upotpunjene klasjem žita, ali i ukomponovane u neobične aranžmane. Pazari se mnogo toga, ali je simbol Božića po ceni od 50 dinara u svakoj ruci. Badnjak stavim na sto i onda sve oko stola šta bude, onda na pogaču i onda upalim sveću uveče, onda prelomimo badnjak i to tako stoji posle nekoliko dana i kad ga iznesem, iznesem ga u rodno drvo. Mesna pečenica krasiće svaku trpezu u subotu 7. januara, ali veče pre toga tradicionalna pečenka je tikva. 50 dinara, kilogram i prodaja ide fenomenalno. Ali gde su dobre tikve i gde su slatke? Ovde su preslatke kao med, verujte mi. Osim jarko narandžaste tikve, danas su najtraženije i suve šljive, smokve, pasulj i druge posne namirnice. Cene su pristupačne, kažu kupci, a prodavci tvrde da su kao i prošle godine, pa možda i niže. Evo tikva, pravimo tikvenike, jer je posno, pasulj, kao i obično, punjena paprika i tako. Kakve su cene? Pa solidne, pšenicu obavezno, onda pasulj, paprike, ribu prženu naravno. Za cene uvek se malo ljudi bune, kad je, njima je malo previše, nama je, cene su uglavnom iste, prošlogodišnje. Imamo pasulj, prvo tetovac, to se traže, i ovaj gradištanac, imamo šljivu sa suvim koskama, bez koske, suvu kajsiju, smokvice, jabuke. Kakve su cene, šta kažu ljudi? Na osnovu prošle godine neke su ostale iste, neke su promenjene, ali niže nego prošle godine. Kupio sam ove šljive, pa ću kupim od ove smokve i još nešto tako se nađem da kupim i to je to. I ribu uveče, i pasulj, to je to. A za Božić nešto pečeno? Pa, ima. Ostalo od novu godinu. Skromno, ali uz sve što tradicija nalaže, Zaječarci će obeležiti praznik rođenja Isusa Hrista u svojim domovima, ali i na trgu gde se poslednjih godina na badnje veče nalaže badnjak koji prethodi liturgijskom okupljanju u crkvi u ponoć.